Drago nam je što nas gledate i na Mozartovom kanalu. Danas imamo jedan jako zanimljiv klip koji nismo radili izazov do sada. To je, svaki igrač ima 15 šuteva. 5 šuteva ima, to jest 5 pokušaja ima da pogodi mali go, 5 pokušaja ima da gurne loptu i da se ona zaustavi obeleženo, kao što to sada nije slučaj, i 5 puta da ubaci u bure, gumu. Što opet nije slučaj. Subscribeujte se da dođemo do tih 120.000. Ko će prvi? Ja ću prvi. Do sada nisam bio prvi. Tako, ja idem poslednji. Da odradim svoje. Završi to svoje i slobodan si. Piči kući. Kalibriši svoju nogu, znači imaš... Čekaj, ja sad, izvini, ja ne zvjeriš, ne zvuči glupo, ali ovo je previše lako. Dobro, ali imaš previše teški. Imaš laki izazov, imaš teški. Dobro, ajde, kreni. Opa. Jedan. Pogođam. Sad će mi zasmeta ova lopta. Bravo. Mora da ti smeta, nema kao. Aha, možda. Ne, znaš, kako jeste, tako je. Ne, evo ga prvi omaš. Evo ga prvi omaš. Za malo, ajde, čekaj da ispravi ću go. Ispravi go. Ispravi se go. Okrene mu se go skroz, mora da je felšira, da se vraća. Ajde. Dobro. Dobro, koliko sam? 3 od 4. Tako je, još jednu imaš. Još jednu. A brate, taj pa on... Od 5, 3. Sada moram ovo. Znači da se zaustavi. Ovdje ti je, znači suvi osjećaj. Suvi osjećaj. A ovo baš, ja ne baš temo osjećaj. Pa dobro, ali kad guraš ima... Evo, dobro. To je, ova zaustavlja se. Možda, ipak ne. Ovdje sam joj piplo i ona je previše. Moraš malo manje da je pipneš. Gle se ovo, gle se ovo, gle, gle ovo, gle ovo. Ajde. A da, ajde. Ništa. Ona ose sad tu. Ne, ne ostane. A ne, nemoj ona da ostane. Dobro, ovo je težak izazov. Ovo je težak. Ali nije. Ovo je još teže. Pošto sam lud što nisam pet ubacio tamo. Ovdje kad ne pogodiš pet, to ti je problem. Evo. Ova je dobra. Ova je dobra. Ova je dobra. Ova ostaje. Da li će ostati? Ova ostaje. Bravo. Bravo. Kako imam četiri? Četiri imam ukupno, je li tako? Češ opet ovu sreću? Oću ovo, ova mi je, naučio sam. Ima ti šare, brate, novije. I onda koči u slaba. Slaba. Slaba, ali možda nije. Ali nešta, možda se neki brežuljak neće. Neće nikakav brežuljak, ona neće nigde otići. Znači imaš jednu, pazi, jedna u ovo je dobro. Jedna u ovo je dobro. Dobar rezultat. Kako vam zvuče, jedna dobra, meni zvuče tipa da je tri dobro. Meni dve dobre, bolje. Jak. Ne, ovo je dobro, ovo je dobro. Ovo je dobro, ovo je dobro, ovo je dobra. Dobro. Bravo, ko će sledeći, čale? Dve. On ima sad još ovo. Čekaj, objasni mi, gde treba? Treba da upadne unutra, da se zadrži u ovoj. Uff, je li to moguće? Mislim, ako i upadne unutra, odskočit ću dalje. Neymar jednom uspeo. Neymar. A kako bi ti? Pa ja bi najviše ovako. Tako su najblaže lopte, gdje ovo matori ode. Uf, ovo je teško, stvarno, ove gume čale su teške. Jesu teške. Ko je nama ovo namestio? Kad nam režira ovako menadžer sve. Ne mogu da verujem, dobro, kako nam teško ovo namestio. Molim te, management Glory Days-a, sabi ovo, dajte ne. Pogađam gume. Samo sekund, ja ovdje trenutno, evo iskreno. Ti trenutno misliš da nećeš pogoditi njega? Ne, ne gađam, ja sam mogu da padne tu negdje. Isto, nema tu gađanja jača kao jednu. Ne mora iz prve da padne, znači samo da uleti. Da. Ali pazi, ova je, ova je imala duš. Imala. Ova je imala duš. Obruč! Samo da lizne. Pazi ovo, moja preporuka je. Bolje da padne ispred i onda... Probaš da ona padne pre i onda dobija ono... Da. Olakšanje lopta dobija. Dobra, nešto će se dogoditi. Nešto će se već desiti. Ko režira ovo izazove? Ko ovo? Ko ovu dramu režira? 200 puta šutno danas. Eto ti ulazi. Eto je ulazi, bravo! Trebao si pet. Šest. Šti ili ja? A? Šta, za nije? Još jednu ima. Još jednu? Još jednu, dečko, ajde. Ja sam mislio. Daj mi tu. Mi što je htio da sklonim. Da si htio. Ti nisi pipao ni jednu gumu, ali da si teo odurediti. Čekaj, ja ukupno imam šest, je li tako? Da. Znači ovdje imam tri i ovdje imam dve, pet i ovdje jednu šest. Tako je. Znači on samo da ubaci pet ovih je pobedio. Brate, baš sam... Ne mora znači, Matori. Ne mora da znači, Torima. Ajde. Ne mora znači, Burazero, jesi lud. Ajde, oče, izvoli. Si spreman, sine? Jes. Ne moraš dosta. Vidi, imaš... Veliki je pritisak s ovim malim golem. Jeste lako. Ali kad moraš da daš pet, kad je u glavi ti da moraš daš sve, da ne smiješ ni jednom da pogrešiš. Jedan imaš čak. Ali ostaje ti lopta tamo. Koja će da ti smeta? Dva. Ostaje i druga, ali tera prvu. Valjda neću ubaciti ništa u ovoj drugi. Tri.
To je to, on je već tebe stigao, Mači, što se dobro, znam, prvog challenge. Dobro, znam, hvala ti, nema to. Četiri prestigo, ne znam. Sad te je prestigo za jedan. Sad će... Sad a čekaj, meni se odguro god do tamo. Otišu. No, sad, pa tam, šta da ti radim, što zatežeš? To je to, imaš pet od pet. Dobro. Otac pet od pet, prvi. Pet od pet, a? Prvi izazov. Ja zadovoljan ovim prvim, mislim, bio bi glup da ne budem zadovoljan od pet od pet. E, sad, meni će ovo, ja mislim, predstaviti probu. Uf, nisam zadovoljan s ovim sad. Mogu sam mnogo bolje, mogu sam mnogo bolje. Mogu sam mnogo bolje. E, sad je bitno, ova je bitna. Ja mislim da će ovo meni biti najveći problem od sva tri. Misliš? Da. Osjećaj, slabiji si se osjećajem. A, nemam pojma. Ajde. Ajde. Jel mora unutrašnja mogu... Na dobro, lagano, ukradim 20 tima, brate, opušten. Ja vama nisam gledao. Evo, dobra, jaka. Jaka, jaka. Nije. Jaka peške. Jaka peške. No, jaka peške jaka. Da peške jaka. Peške jaka. Slabija. Zna. Misliš? On misli da ja moram u slabije. Ja mislim da slabija moram, ajći, a? Jaka. Ova neće ni stići. Ma nećeš ni pogoditi. Kvadrat. Kvadrat. Što mu dobro ide. A lepo je najavio sebi, brate, da neće ići kako treba. E, ova jaka. Može biti dobra jaka, jaka. Jaka, jaka, jaka. Ne, dobra. Ne, jaka. Dobra. Jaka. Dobra. Dobra, šest. Šest. Otac je došao na šest, ko ti je otac? Sad četvrtu. Može. Slaba. Jaka. A slaba, jaka. Jaka sigurno, nema šta. Jaka, sigurno. A mi kažemo jaka. Jaka, bre. Ja nemam pojma. Ili ima još jednu, a? Još jedna, da. Broj neko ovo, režija. Ovo četvrta bila. Pa ti si čutirao šest puta svako. Šta, stvarno? Jaka. Jaka oče. Bacilo oče. Ga ovo na stranu, ovo se sredine ga bacilo. Ali vidi, čak i da je bila, dobro, šest. Ajde šest. Sada da samo ne pogodiš nijednu gumu. Sad se samo čekaj, potrudi. Čekaj, ako sad ne pogodi nijednu gumu, isti je ko ti. Da. Isti ko ja. A, joo. Isti si ko ja, najveću na sveću. Najbolji, najveću, sve. Dobro, bare ću biti najveći na svetu, ako on tako kaže. Tako je. Sad ovo što bi trebalo da je lag. Ajmo. Ajde, neće od smeta. Pa ne treba piple gumu, treba da uđu u gumu. Ja imam svoju taktiku, ja imam svoju taktiku. Pa što se pusti? Hoću da ti sklonim ovu loptu. Nećemo. Čar je to taktika da ne uđe slučajno u gumu. To je taktika. Imaš još tri. To... Popularna pileća noga. Šta je fora? Spoljno moću nešto da je tu. Što dobro! I još jedan. Čekaj, on ima šest već. Aha. Ima šest. Evo, posljednje, čekaj. Ili će me pobediti ajmo. Sada? Ajmo. Ili neće. Ajde, gledam. Ova je dobra, ova je dobra! Izjednačeni ste. Joj, sad imam pritisak. Ti sad imaš, pazi. Opet imam pritisak! Sve pa ja izjednačeni. Da li će moca biti užasan i da ništa ne ubaci, mislim da ne dođe do pazi šest. Ovaj go mali je znanje. Znači znanje. Realno. Precizno znanje. Ova dva, čista sreća. Šta je preciznost? Ovo preciznost, ovo nije nikakva preciznost. Ovo? Brate, ima 7 metara pravo da šuteš, to nije preciznost. Reče čovjek koji ima 3. Što nisi pogodio? Preciznost je kada gađamo... Reče čovjek koji ima 3. Znaš šta je preciznost? Kada gađamo ove brojke, ja pogodim 53 puta za red. Znate šta je sad fora? To je, znaš šta to je ja fora sad? Šta je fora sad? Ja takvu tremu imam. Ja ne mogu vama da objasnim koliko ja tremu imam sad. Ajde ti. Ajde, Moco, kreći. Šutaj ga. Ukradi malo. Nisam vidi čala. Ukradi malo. Vidi Jess. Do kapice. Jao, na šta, pogledao sam brate sada u svetlo gore, ne vidi do ništa. Do kapice. Gde je ovde? To. Pa čale, pa... Do. Hrt. Jedan. A šta, gomi se ne namešta, jel? I poslednji. Nisam ni meni. Dva. A ja promašio poslednji put, pogledaj koske. A, jo, gledaj! Pogledaj koske koje mu ostaju. Gledaj! Tri, viš tu si ga ispravio, svaki čas. Pa šta bi? Pa ko je to nama neprecizan? Ko je to nama neprecizan? Samo ovako, Brazilija čača čača. Nemoguće se raduju ovoliko zbog mene. Pa ne mogu da verujem, bre, kakvi ste vidi. Ma ko je to nama neprecizan? Evo je, u loptu pogađa. Evo je, op. Dobro, četiri imaš. Vamos! Moco. Aj. Sad ti ova presuna. E, nemoj tu onda, tebe gađa. Jer neko tu mnogo je lakše. A nije, ne mora kod ovoga, ne olakšava mi kod ovoga. To vi se staviš. Jel može? Jel može? Ajde. Kradeš? Jaka peški. Ma ne ulazi u kvadrat. Ma ode ova... Šao, a vidi, i da nije otišla jaka. Čičino, trese mi se noga. Ova je jaka. Ova je jaka, na primjer. Ova je, na primjer, jaka. Ne mogu da shvatim. Slabije.
Hrce! Čutite iz publike! Hrce! Sad ti je ko nam ima. Rske! Ovo je slaba. Joj, brežuljak! Ali slaba je svakako. Poješću ovo ovdje. Poješću ovo ovdje! Šta da radim? Jo, momče, evo, treći klip, ti si najgori. Ne, jaka! jaka, gdje ćeš? Jaka, čoveče, e. Jaka ko rakija. E, sad još jednu, da imamo da je jaka. Imaš 4 za sad. Slaba. Ne, ušla! Bravo, 5! Pazi, ne bi da pravim pritisak, ali moću ti sam moraš dve ovdje da ubodeš. Čuti, ne moram, imam samo 6 treba da uzim. Pa da pobediš. A dobro, da pobedim, da, ali čuti, ja jurim na 6, bre, ja jurim na nerešen. Ne radiš, može pomoći. Ja jurim na nerešen, oče. Ja jurim da izjednači. Zamisli, futbaler ulazi na utakmicu, ko... Samo da bude 1-1, da. Samo bude 0-0. Ajde ulaziš da pobedi. Ne, hoću nešto ti kažem. Koji to mentalitet? 89. minuta, ja gubim 1-0. Samo da bude nerešeno. Sad i lako ću ne, ja... Ne, nije, pošto ti imaš jer ja verujem u sebe, 50. Ja verujem u sebe, treba postoji. Ajde. Zašto mi nabija toliki pritisak? Moco, sad! Smirite se svi sada. Dobro. Imaš još 4. Prva dobra. Druga još bo... Da! Izjednačio se sa nama. Da li će nas pobediti? Ali ga dobro promaš, ja se srećam. Stadion je utihnuo. Čuje se samo po koji svitac. I Škorpija. Ma daj mi je bre! Daj mi, evo je odavde! Ajmo bre! Mislim, mi možemo sad da ponovimo pravila koje smo rekli van kamere. Da, ne može dva puta u istu, ali okej. Okay. Da kažemo da je zasluženo lagali. Jel jebite, brat, svaki čas. Što? Šta pričaš bre? Odjavi, ajde. Odjavi, završi. Hvala vam što ste nas gledali. A mnogo vas vole vaši momci. Alo, čovjek je napokon dobio. Subscribeujte se da dođemo od tih 120.000. Ajmo li tih 120.000. Voli vas vaš Glory Days. I pozdrav.